Maja Marinković je naprasno postala jedna od zadrugarki koja izaziva najviše pažnje, kako i zadrugara, tako i javnosti. U proteklim danima ona je bila saučesnik mnogih burnih događaja koji potresaju zadrugu, počevši od njenog drugarstva sa Stanijom Dobrojević, Aleksandrom Subotić i Marijanom Zonjić, preko sukoba sa zadrugarima koji navode da se bave najstarijim zanatom, kao i da ima polno prenosive bolesti. Pa i posljednjih sukoba na ovo nedeljnoj žurki sa Aleksom Savićem i Mino Vrbaški. Tim povodom oglasio se i Majin otac Radomir da bi dao komentar na sve situacije koje prate ovu atraktivnu stanarku zadruge, a prvo se dotakao sinoćne žurke. Nisam gledao uživo, ali gledao sam nešto od snimaka. Mnogo su se osilili sa Majom, obezbeđenje je odradilo svoje, to su moje kolege, ali malo je uzelo maha. Vidim da su ovi momci počeli da nasrću, to mi se uopšte ne sviđa. Vidim da su i na Marijanu i na Aleksandru i šta Petrući radi i šta rade Toma i ti nasilnici, maltretiraju devojke. Ja mislim da je sve to samo igra i ne bih da se opterećujem svim tim stvarima, ali kad sam video svoju ćerku kad je napala ona Jelena, nije vam sve jedno kad svoje dete gledate tako. Degutantno je to. Ipak sam ja samohrani roditelj Maje, ja se mnogo brinem oko nje, rekao je on, a potom dodao. Maja je ostala sama od godinu i po sa mnom. U današnje vreme nije lako odgajati žensko dete. Drugi pol i pubertet i sve, zaljubljivanje, oljubljivanje. Ipak je ovo jedan veliki grad i metropola. Treba da pustiš dete i u kafić i u klub, ali ja znam dosta toga. Sada ne može ona meni da kaže: tata, muvao me Tajna Splavu, muvao me Pavle, muvao me Ša. Neke slike se tu spominju koje ne postoje. Maja da mi ne veruje, ne bi mi ostavila svoj mobilni u džepu. Ja Majin telefon imam u ruci, ja joj vodim Instagram, ja joj vodim sve. Znači, ništa ne postoji od toga. Ja sam ipak imao 90% poverenja u ćerku, kaže on. On se zatim dotakao i prijateljstva sa Aleksandrom, Stanijom i Marijanom, pa je otkrio šta misli, da li će njihovo prijateljstvo opstati. Maja je školska drugarica sa Aleksandrom. Njih četiri se tamo drže zajedno, one su sad same protiv svih. Pomaže im malo i Karađorđe i Marijat Kulić koja je uz njih. Maja je delila kiflu u školi sa Aleksandrom kad niko nije želeo. Ja sam znao i njene roditelje. Ja sam joj uvek govorio da deli sa njom jer je imala novac koji sam joj davao. Ona mnogo voli Aleksandru. Ne može jedan tamo mića da ih zavadi. A Maja je gledala Farmu kada je Stanija učestvovala i ona joj je bila idol kad je bila mala. Prema tome Maja voli Staniju. A Marijana je super curica, iskomentarisao je Radomir, pa se osvrnuo i na odnos sa njenom bivšom najboljom drugaricom u kući, Doroteom Jovanović. Žao mi je što su razdvojili nju i Doroteu. Ipak su one bile crno-bijeli tim koji je napravio veliki bum, osveženje zadruge. Ja se družim i sa njenom majkom privatno, mi smo prijatelji, tako da ne znam šta se to desilo između njih. Neko im je bacio kosku da bi se njih dve svađale jer su bile jake. Ko zna da čita između redova, to je to, kaže Radomir.